Šta misli o novom umivenijem pozivu predsednika Srbije na dijalog, ko želi ko ne na sastanak, može li se razgovarati pre ispunjenja zahteva sa protesta, jesu li mogući izbori bez toga, ako se vlast uplašila kritične mase, šta je sa opozicijom, kakav je plan za naredne korake, ovo su neka od pitanja za gosta teme jutra, a on je predsednik Stranke slobode i pravde, Dragan Đilas, dobro jutro i dobrodošli na televiziju N1, ali hajde samo da situacija nalaže redosled događaja, da prokomentarišemo kako vidite ovu situaciju na Kosovu koja je počela od početka dalje? Pa kao opasno i zabrinjavajuću, kao jedan neodgovoran potez ljudi u Prištini koji je osudila međunarodna zajednica, ali nije ništa konkretno učinila da se to ne desi. Sad imamo novu realnost, sad imamo Srbe van svojih zgrada na severu Kosova gdje bi trebalo da upravlja njima neko koje je dobio kao pobedu na izborima, ali izašlo manje od 3%. Svi smo znali da naravno to nisu pravi izbori, nema nikakav legitimitet i to jednostavno ne može da funkcioniše. S druge strane, vidi se i greška u toj politici i toj odluci koja je vjerojatno bila emotivna. Pretpostavljam da se napusti i kosovska policija i sve te lokalne institucije. Trebalo je da u stvari Srpska lista napusti vladu Kosova i skupštinu Kosova, a ne tamo gdje imamo vlast i mogućnost kontrole i na kraju krajeva i neke građane srpske nacionalnosti kao deo policije s naoružanjem. Sada je jedna pozicija iz koje su jedini ratno izlaz neki novi izbori u svim tim opštinama na kojim bi Srbi učestvovali. Pre toga treba se ispuni zahtev za zajednicu srpskih opština. Dve neodgovorne strane u celoj toj priči, od koje u ovom trenutku zaista kosovska strana i njihov premijer Kurti povlači poteze kojima jasno pokazuje da u stvari želi da ti ljudi sa severa Kosova odu odatle. Ali biste mogli da prokomentarišete ulogu Beograda u tome, evo, citiram danas, Kurtijev autogol ili dogovor između njega i Vučića, jer Marko Jakšić kaže ovdje da je indikativno da je SNS odvukao na miting u Beograd sve zdrave i sposobni ta autobusima albanskih prevoznika. A indikativno je da je SNS u ovoj situaciji u kojoj je zemlja doživljena tragediju, u kojoj je narod ustao sa zahtevom da se vrati normalnost ovdje, da jednostavno više ne živimo u toj zemlji nasilja, mogu slobodno da kažem ludila koje nas je sa svih strana zakrčilo, uopšte pravio taj kontramiting. I dovlači ljude iz cele Srbije pa i sa Kosova i Metohije na takav jedan skup. Gde je tu logika, molim se? Gde nalazite tu zrnce logike? Na to što neki narod dobrovoljno izlazi na ulice i rekao sam više puta, ne zato što ga je zvala opozicija ili neki opozicioni lider. Pa ja uvek iskreno govorim da je opozicija pravila politički protest i da je pozvala, izlašla bi nekoliko hiljada. I ovdje imate desetine hiljada, 100 hiljada ljudi. Ne izlaze oni zbog opozicije. Opozicija je tu da budu organizatori, da prijavi skup, da formuliše te zahteve. Sad ćemo da vidimo sa opozicijama. Ali vas iznenadilo u subotu onoliki broj ljudi? Jednostavno, to je ideja. I onda vi napravite kontramiting, onda povučete te ljude sa severa da ovima bude lakše da upadnu u te institucije. I onda oni kad upadnu, šta će sad? Da sede tamo dok ih okolo štiti KFOR ili ne znam, ROSA ili ne razumem. Pa ne može tako da stvari funkcionišu. Mora da se vrate u nazad nekoliko koraka i da se opet krene iz početka. Što se tiče broja ljudi, pa nije mi iznenadio. Ja sam znao da će u subotu biti veliki broj ljudi, zato što ih je bilo i prošlog petka, zato što je taj dolazak tolike mase ljudi u Beograd i normalno motivisao ljude da izađu i da pokažu šta misle. To nije ništa sporno. Od prvog dana je ogroman broj ljudi, on raste. Bilo ih je najviše prošli petak, sad u subotu, ali ja ne mislim da je suštine. Ali ovog puta je bilo tih izazivanja, pokušaja izazivanja nereda ispred Skupštine, ispred RTS-a. Da li imate strah, a to je ono što kažu da bi vlastima odgovaralo da postanu nasilni, kako kontrolisati te ubačene elemente? Pa nije to lako, Nataša, na 100 hiljada ljudi vi ne znate ko je sve tu došao i kakav je. Ono što je suština je da se zaštite te institucije ili zgrada RTS-a oko koje je bio protest ili skupština, da neko ne može da upadne, ali vi znate da oni svaki put dođe neki onaj Brkić, kako se zove, pa onda oni od toga prave da je to naš ideolog, čovjek nema nikakve veze ni sa kim, ima taj tabloid i bavi se time. Znači, trudimo se da se to izbjegne koliko je to u našoj moći. Svako ko prošao kroz onu masu, svako i od vaših kolega i koleginica koji su tamo profesionalno bili, je vidio da to neki miran, fini svet koji nema nikakvu agresiju, nikakvu mržnju, da su zaista u protestu protiv nasilja. I to je
To je suština. Ne mislim ja da mi treba da se brojimo pa koliko ima na njihovom kontramitingu, koliko ima na našem mitingu. Pa nije to suština. Na kraju, rekao je neko, ovi u petak su bili ovi sa budžeta, a u subotu su ovi koji samo finansiraju. Znači, ljudi su došli, stali su na toj kiši, to vam je ta razlika. Ljudi su u petak pobjegli, što od kiše, a što da ne bi slušali Vučića. U subotu je padala isto kiša, nikom nije pao na pamet da ode. To je ono što ova vlast ne shvata već dugo, a ne shvata posebno posljednjih sa 20 i nešto dana. Da ti ljudi su tamo zato što hoće normalno da žive i ne mogu više da izdrže. Evo, juče sam gledao kod gospođu Bućine Vladu Međak, koji kaže jednu rečenicu, kaže, evo, čitao sam saopštenje roditelja dece stradali u saobraćajnim nesrećama. Evo, verujte mi, Nataša, čitao sam mnogo puta saopštenje. Nijednog trenutka nisam shvatio ono što je taj čovjek rekao Sinović, da mi živimo u zemlji u kojoj ima toliko toga i da ti jadni roditelji treba da pravi udruženje da bi se nešto promijenilo. Pogledajte dokle smo mi došli. Na tom jednom primjeru, zaboravite teške reči u Skupštini, zaboravite uvrede po medijima, sve zaboravite. Na tom jednom primjeru dokle smo došli. Da, da, to sam primijetila. Ja pogotovo kada pričamo o ubijenoj deci koja ginu, dakle da roditelji moraju da napravi udruženje, da se izbore za pravdu. Neverovatno. Ali šta vi kažete posljednjih 20 dana, ali da pogledamo posljednjih 48 sati, da li se nešto promenilo od onog trenutka kada Vučić se dogovara oko ukidanja zadruge i pogotovo jučerašnja izjava koja glasi potpisat ću odmah smenu rukovodstva. Dobro, Aleksandar Vučić ima raznih izjava, znate, dao je neke izjave i posle mog sastanka sa njim pre 15 meseci, podsjetit ću vas, gdje sam ja otišao na taj razgovor da bi tražio se ponovo izbori u Beogradu u trenutku kada je jedan već opozicioni odbornik prešao na drugu stranu, imali su većinu, i tražio smanjenje tenzija. Pa je rekao da nema vlasti legitimitet u Beogradu, da će biti izbori najkasnije na proleće. Evo vidite, to se nije desilo. O smanjenju tenzija da ne govorim. Bilo je malo bolje u ovim dnevnim takozvanim novinama, ali je ta mržnja na svaku stranu. I mi danas imamo zemlju u kojoj živimo. I ja vas sad pitam, evo gledam se u oči, pa da li bi bilo bolje da je moj apel za smanjenje tenzija pre 14 meseci bio prihvaćen od strane vlasti? Da li bi danas možda imali zemlju koje se možda neke od ovih tragedija ne bi desile? Naravno bi bilo bolje, ali to se nije desilo. Sadašnji poziv na razgovor... Ovo vas pitam, sad ću za razgovor, nego da li su to znaci ustupka, jer on kaže i Olivera Zekić je rekla neće da doživotno da bude tamo, nije stalo do funkcije. Pa ako je nije stalo, da li je ovo zamazivanje očiju ili zaista najava... Pa nije suštit, naravno, što mene tiče, ja već gledam to, taj REM ne postoji već jako dugo, a sada je samo treba da se ozvaniči to da oni podnesu ostavke, ali nije suština samo da podnese ostavke, suština je da se dođe do toga kako se bira novi REM, jer je ovaj izabran formalno po zakonu, sve je ispoštovano tamo i ko predlaže i kako i neka javna debata i sve ostalo, pa smo dobili REM koji daje frekvencije onim televizijama gde opet reče Vlada Međak u izveštaju Evropskog parlamenta imate šta su sve prekršile. Pa kako im dajete ponovo frekvencije, petu ne dajete nikom, a sad dajete i dozvolu za Informer, za kablovsku televiziju u svemu ovome. Znači, taj REM naravno da odlazi, ali mora da dođu ljudi koji će tamo biti ne ni vlast ni opozicija, nego koji znaju taj posao i da oni odluče. Ovde je malo čudno, znate... Ali kako bi, ako se bira u Skupštini znamo koji ima većinu, na koji način mislite da se promeni način na koji se bira REM? Pa zato što većina, sama činjenica ko su kandidati, po tom treba da se vidi. Znači, mora da se, upravo o tome i govorim, mora da se dođe do toga da taj REM bude stvarno REM. Ako će ponovo da se izabere isti, ništa nismo dobili. Ovde je... Ovde se i dalje dešavaju vrlo čudne stvari. Aleksandar Vučić je formalno otišao sa mesta predsednika stranke u subotu. A on čovjek juče govori, ja neću da potpišem prelaznu vladu, ja ne dam Gašić. Pa ako više nisi predsednik stranke... Ali je predsednik Srbije. Pa znamo, nadlučuje predsednik Srbije, valjda o tome ko je u vladi. Pa to je direktno kršćenje ustava. Nadlučuje, ja ću potpisati smenu Bujošević. Ne, nema ti šta da potpisuje smenu Bujoševića. Zna se kako se biraju Bujošević i Stefanović. I sa sve tom nevjerojatnom pričom da je RTS postao pristrasan. RTS u kome samo u poslednjih 8 dana je 2 puta predsednik bio gost u dnevnicima više od pola sat, koji je direktno prenosio njegov govor sa mitinga, što niko nije obratio pažnju. Ne može po zakonu sa stranačkih skupova da se prenosi bilo šta van
kampanja u kampanji ako je plaćen format. Znači, ne može, jednostavno. I sad vi kažete, oni nisu dobri. To je taj model koji je još iz one Nemačke, da ne kažem koje je primenjen, sve što mi radimo, optužimo ostale. Znači, u ovoj zemlji se ništa ne menja. Znači, taj odlazak Aleksandra Vučića sa čela Srpske napredne stranke, to vam je kao ona legendarna izjava u maratoncima, sve što sam za života stekao, ostavljam samo sebi, jer u vas, decu moja, nemam ama baš ni malo poverenja. Znači, to je to isto. Znači, nema SNS-a, ali ima pokret, a onda će onda vodi pokret. I onda šta? I bit će predsjednik svih građana. Nemoguće. Osim što kažu neki ljudi da postoji ideja, da u stvari mi uđemo u jedan jednopartijski maltene model s jednim pokretom, da svi budu deo tog pokreta, ne treba opozicija, ne treba ništa, model sličan Rusiji, ali to neće moći. To jednostavno neće moći. Kad kažete, kažu neki ljudi, vrlo često kažu SSP će ući u taj pokret. A što pitate da će ući SSP u taj pokret, a ne recimo neke ove druge iz opozicije? Evo sad ste mi vi to, pa pitam vas. Evo, hoćete pitati sljedećeg iz opozicije? Evo, hvala vam puno. Kako mislite da SSP uđe u tako nešto? Zbog toga što sam ja pre 14 meseci želeći da sprečim da se na kraju dođe od toga da će ljudi se ubijaju i tuku po ulicama, išao da razgovaram tražeći da se ispoštuje volja Beograđana za beogradske izbore i tražeći da se promeni način kako se ljudi ponašaju. Da ne može u parlamentu niko nikog da vređa, da ne mogu da izgovaraju onakve reči kako izgovaraju Bakarec, kako izgovara Orlić, Jovanov, da objasnim ljudima da deca gledaju to, ljudi to gledaju, da gledaju te zadruge, te Pinkove, te Kristijane i da onda posle toga kad dođu u školu, na ulicu, u skladu sa svojim godinama, počnu da kopiraju to i tako da se ponašaju i da zbog toga imamo vršnjačko nasilje koje je strašno, da zbog toga imamo, da juče čitam Vuk Karadžić iz Sremčica, 3 dečaka 3. razreda pretukli dečaka 2. razreda. Da imamo da donose noževe u školu. Dobro, za sve što ste naveli. Znači, u tome je suština. Znači, a što se tiče sličnosti, evo ja pitam vas, pitam vaše gledalce, kojoj stvari u politici imate sličnost, ne isto, sličnost SSP-a. Mi kažemo da uložimo obrazovanje, vidite kako oni viču s vremena oružanje. Mi kažemo treba da se uskladimo sa Evropom, da krenemo tu stranu, oni kažu ne, da ostane na evropskom putu, a da nikad ne budemo članovi, to je njihova politika. Mi kažemo ne može ekonomija, ne može zaduženja, ne može privatizacija. Dobro, indikativno, evo, na kojoj tački, a to je evropski sporazum kada ste ustali i rekli kako ste rekli da on nije dobar, ali da je neminovan. Ne, da je on prihvaćen i da mora se sprovesti da je deo... da je deo pakete, pa to je rekla... Što je rekao i Međak juče, da. Pa to je rekla i sva proevropska opozicija. Ali znači, kažete, nema vas u pokretu, kako god se on zvao. Pa šta ja mogu sad, ja vam dam 10 argumenta, vi mi opet... Pa ne, samo kažete nema. Pa nema, naravno da nema, kako može da ima. A da li vas ima na razgovoru... Pa što vi prijeđete na Pink, ako vas pozovu sutra. Bož sačuje, hvala. Eto, pa Bože sačuje. Ali da li vas ima na razgovorima na koje sad predsjednik poziva drugi put? Za prvi poziv ste rekli u našem programu da je kontradiktoran. Dobro, to je razumljivo. Ali šta je sad sa ovim drugim pozivom? Kada je umiven, kad kaže poštovani građani, bilo je mnogo toga što nas je u prethodnim nedeljama delilo i razdvajalo. Vreme je da se ujedinimo i da zajedno rešavamo probleme. Zato pozivam na razgovor sve one odgovorne u našem društvu koji dijalogom mogu da pruže šansu stabilnosti i dalje napretku. Ponovit ću još jednu stvar koju sam već rekao kod vas. Ne interesuje nas, ni mene, reči Aleksandra Vučića. Nas interesuju dela. Dela. Posledice tih dela je ovo na šta Srbija danas liči. Protiv čega su ovi građani izašli? Za normalnost. Za prestanak nasilja. Za to da mogu slobodno da pošalju svoju decu u školu. Za to da onaj koga ne interesuje politika može da se odvoji od toga i da nema nikakve posledice. Jer danas ne može. Danas vas ta politika na kraju dočeka svuda, u školi gde ste poslali decu, na semaforu dok stojite, u restoranu kad počnu da pucaju oko vas, danas se ni jedan pojedinac ne osjeća bezbedno. Znači, reči, dijalog, izvolite gospodine Vučiću, reality ukinete, REM zamenite i vidimo kako se bira novi, RTS se promeni rukovodstvo,
mora da se uđe u proces uzimanja frekvencija nacionalnih zbog kršenja ugovora dvema televizijama, smenite ne vi, nego Ana Brnabić Gašića i onda dođemo do toga da su ispunjeni zahtevi koji treba da nam pomognu da kao društvu uđemo u jedan oporavak u borbi protiv nasilja. Onda dolazimo do toga da rešimo političku krizu koja je ogromna. Ona se rešava izborima, ali pravim izborima. Zato je vrlo bitan ORM, osim da spreči Kristijana Golubovića i ostale da šetaju po televiziji i objašnjavaju kako je najlakše ubiti čoveka, a ne biti uhvaćen. Ali ne samo REM. Tako je, ali onda i ove ostale stvari koje su na REM treba da omogući taj medijski deo. Šta će nas pritisku na birača? Pa ste videli ove ljude koji su došli na ovaj protest u Beogradu? Ste čuli šta oni govore, zašto su tu i kako su tu? Koliko njih je došlo pa nini završilo tamo, koliko njih otišlo pre nego što je počeo? Znači, samo daću vam još jedan informat. Zamislite, evo sada, evo nek napravi ponovo Vučić sledeći petak svoj kontramiti. Da im koliko će sada mu dođe. Mi ćemo opet u subotu. Pa da vidimo, hoćemo da se brojimo. Pa nije to ideja. Ali, ja vas kažem, vidite, da li shvatate da je Aleksandar Vučić krenuo svoje te mitinge pre dva mesta subotu? Jedan održao u Vranju subotu. Sledeći petak. Znate zašto u petak? Pa dobro, jesno. Jer u petak u 12. u 11. potrpate te ljude direktno sa radnih mesta u autobusi i vozite. Suština je u sledećem. Ja molim vas da mi dozvolite što da kažem, odgovorit ću svako vaše pitanje. Ljudi u ovoj zemlji shvataju da više ni Vučić ni SNS ne mogu da vode ovu zemlju, ne mogu da budu lideri. Pad SNS-a je krenuo. Podrška naroda je sve manja, a i u strukturama ove države se osjeća da su oni slabi i da to više neće moći dugo da traje. Jednostavno, tu povratka više nema. Od toga, kako će se vlast ponašati, da li će omogućiti se ove stvari, će se ocenjivati koliko će bolan biti po njih taj pad sa vlasti. Ali on je neumitan, to ne može se zaustaviti više. Znači, izbori da, ali u terminu koji ćemo se dogovoriti, što se tiče Stranke slobode i pravde, oni treba da budu do kraja ove godine, u krajnjim mesecima, uslovi i onda možemo da pričamo o tom. Dobro. Dijalog, poziv na dijalog, je li to, zaključujem da je odgovor ne, dok se ne ispune uslovi. Znači, Miki Aleksić je juče rekao da ste se svi u opoziciji dogovorili i to i dalje stoji. Pa da, zato se ja molim da ne trošimo puno vremena na stvari koje su već rečene, pošto nemamo previše medijskog prostora. Znači, rekao sam i u vašem programu, sve stranke opozicije treba da prvo formulišu zajednički stav i sa tim stavom da izađu u javnost. Toga sam se držao, toga se držim i dalje. Sve što bude stav većine stranaka koji potpisuju svaki put organizaciju ovog protesta, SSP će to prihvatiti i učestvujemo u formiranju tog stava. Znači, sada je stav apsolutno da nema razgovora dok se ne ispune ovi zahtevi, ili dok se ne krene njihovo ispunjavanje, da budem precizan, znači dok se ne ispune zahtevi, zato što su to zahtevi koji treba nam omogućiti da postavimo normalnije društvo. Kad se to završi, onda možda pričamo o uslovima za rešavanje političke krize, a to su sigurno izbori. A šta je plan opozicije? Postoji ta jedna teza da je i opozicija sada masovnošću ljudi zbunjena i da kakav je plan za naredne nedelje? Svaki sledeći petak. Mi pričamo da 10 minuta i shvatamo da u stvari ne zavisi od opozicije. Zavisi od ljudi koji su na vlasti, da li će da prihvate nešto što je normalno i što se traži, ne očekujući zahvalnost kao predsednik države za to što su ukinuti realiti koji, by the way, još uvek nisu ni ukinuti, vidim da ide i dalje. Ali, kakvu zahvalnost? Pa ne ukidate vi to zbog opozicije. Pa ne pitam da si ja za zahvalnost. Samo završim, Nataša. Ne ukidate vi to zbog opozicije, gospodine Vučiću. Vi to ukidate zbog ovih ljudi koji žive u ovoj zemlji, zbog njihove dece. Da više ne može to da se gleda, da ne može se prenosi na mrežama, da ne možemo tih ljudi da pravimo heroje toj deci. To je jasno, ali ja vas pitam šta se dešava, pošto ponavljate stalno nisu ovi ljudi ovde zbog nas, zbog opozicije, oni su sami došli. Ali ti ljudi isto mogu sami i da odu. Pa dobro, pa to je dosta logično što ste sad rekli. Pa da, ali da li će otići zbog opozicije ako ona nema plan ili će se desiti da poveruju da su zahtevi ispunjeni? Ja sam slušao kod vas na televiziji puno tih ljudi kod vas prolazi raznoraznih koji govore neke jedne stvari, neke druge stvari. Mnogo njih govori o tome
šta ne bi trebalo, svi znaju šta ne treba i šta bi trebalo, ali niko, ali ne, kaže, šta... ali niko ne kaže kako bi to trebalo. Evo, izvolite. Pa ne možete da objasnite nešto što je neobjašnjivo. Znači, imate zahteve, imate ljudi na ulici i oni su upućeni ka nekome ko sedi tu. Od njega zavisi da li će da ispuni. Ovi ljudi na ulici nemaju mogućnost, osim svojim izlaskom na ulice, zajedno i opozicije s njima, da vrše pritisak da se to desi. Nije kod njih odluka. Da je kod nas, mi bi to za 5 sekundi završili. Znači, odluka je kod ovih drugih. Protesti služe u demokratskim državama da ta vlast stavi prst na čelo i kaže ček da vidimo nešto. Šta je problem? U autokratskim. U autokratskim imate problem. Jer vlast se uvijek ponaša isto. Prvo minimizira broj ljudi na ulici, onda počne vređanja, onda gleda kako da nas podeli. Sad vi imate jednu stvar koja je u svim njihovim nastupima i u svim njihovim medijima, Twitterima i tako dalje. Da, ovi ljudi na ulici su divni, prvo su bili lešinari, hijene i tako dalje, na tragediji deci izašli, sad su oni divni, ali ova grozna opozicija hoće da ih zlupotrebi. I sad je to novi narativ koji svi oni zajedno forsiraju. A sve u toj ideji, ajde ukinemo sve političke stranke, imamo pokret, opet onaj SSRN kao vreme komunizma i to je to. Znači, ljudi će ostati na ulici koliko budu izdržali dosta. Što budu duže mogli da dolaze, da izdrže, taj će pritisak biti veći. Pogledajte koliko se ogolila vlast samo zbog toga što su ti protesti postoji. Ti protesti služe da vrše pritisak na vlast da ona pravi greške. Svi su, zahvaljujući tim protestima, shvatili, jer su se ovi vlasti pokazali koliko vlast nije sposobna da hendluje ovu situaciju. Ta fotomontaža Ane Brnabić nasmejane nekoliko dana posle smrti dece, to nepokazivanje empatije prema svemu tome, pa onda sad posete svim živima da bi se to kao pokazala, ta empatija. Znači, sve se to pokazalo ovih 20 dana. A pokazala se suštinska stvar. Da mi živimo u jednoj zemlji u kojoj ne postoji više normalnost. I da ljudi to traže, a da sa Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem tu normalnost ne mogu dobiti. Evo, u ovom trenutku Jelena Karleuša broji krvna zrnca Mariniki Tepić. Vi ste se oglasili, rekli ste to se samo spikeri menjaju, fašistički, posle Bokana i ne znam koga ste još naveli. Šešelja, da. E sad, ali Marinika je, gospodine Đilas, ukazala na, da li to može da ima veze, da li poruka drugačija, da je Marinika ukazala na Novaka Nedića i na Đorđa Prelića prošle nedelje. Jel može da... Marinika je jedna hrabra žena. Poruka bude... Jedna hrabra žena koja... Druga od ove. Koja pominje te ljude po imenu i prezimenu i ne plaši se. Ima još puno tih hrabrih ljudi u redovima opozicije, ne samo u SSP-u i u Republičkom parlamentu. Jer to su ljudi koji su... Neki njih su već osuđivane ubice, a neki drugi čekaju vratnu promenu vlasti, bi bili osuđeni za takva dela. Nebitna Jelena Karleuša. Kakva je Jelena Karleuša? Sad ona nešto piše. Sada je suština. Jelena Karleuša je ponosni učesnik kontramitinga Aleksandra Vučića. Jelena Karleuša je veliki, kako se to kaže, promoter pokreta Aleksandra Vučića. I ja sam pitao Aleksandra Vučića u toj izjavi u saopštenju. Jer to vaša politika, predsedniče, što nudite kroz taj pokret, to je ta vaša nada, Srbija nade, to je to vaše pomirenje. Da nekom brojite u kom kolenu je bio koji deo naroda. Ljudi koji žive u ovoj zemlji, oni su građani Srbije, a Marinika Tepić je patriota, to je pokazala svom tom borbom protiv korupcije, kriminala, svega toga što pljačka našu zemlju i zbog čega ljudi loše žive. Jelena Karleuša govori iste reči koje govore tamo i Bakarec i svi ovi drugi u parlamentu, samo što formalno nije njihov poslanik. Znači, u tome je problem. Nije problem Karleuša kad izgovori, gospođo Miković. Problem je kad Ana Brnabić, premijerka, govori iste ili slične stvari. U tom i danas imate znak jednakosti između Karleuše, koja se bavi čime se bavi, i premijerke države Srbije. I neko meni kaže da je to normalno, da je to u redu, da je to uspešna zemlja. U danasu ste rekli da se oni koji vladaju silom plaše samo sile, a da nema veće sile od mirnog masovnog izlaska ljudi na ulice. E sad, ta vaša izjava od strane premijerke je shvaćena kao poziv na revanšizam i na nasilno svrgavanje SNS-a sa vlasti. Da li oni pogrešno razumeju ili namerno ne razumeju? I da li je to okidač za još veći broj Ninovica? Ja mislim da gospođa Brnović zaista malo toga možda razume. Mislim, iskreno govoreći, slušajući njene
njene izjave, ne znam koliki su joj baš kapaciteti da može previše da razume, a njene izjave su upravo takve. Što manje znate, vi ste agresivniji, vi koristite teške reči, vi više vređate, zato što nemate argumente i bežite u agresiju. Upravo to radi gospođa Brnabić. Samo neko, pazit ću na reči, pa ću preskočiti prideve, ko može da shvati da je mirni protest, da je postoji reč miran poziv na revanšizam? To zaista bih volio da mi neki, ne znam, možda bolje neki psiholozi, psihijatri to da objašnjavaju, kako to može da bude tako. Mirni protest je poziv na revanšizam. Ja reč revanšizam ne koristim, niti smatram da kad se promeni vlast, da svaka vlast se promeni, mislim, na kraju dođe neka druga vlast, to istorija pokazuje, da treba da se sprovodi revanšizam. Ne. Treba da oni koji su kršili zakone budu sankcionisani od strane institucija koje ćemo napraviti, policije, tužilaštva i sudova. Ne sme niko od političara da daje sebi za pravo da nekom nešto vraća, ga kažnjava. Pa ako bi neko trebalo da vraća, nadam se ćemo se od toga složiti, da bih ja imao najviše da vraćam. To sve što sam prošao ove godine. I ja upravo zbog toga kažem, kao čovjek koji je sve to prošao, sam smatrao i svojom dužnošću da pokušam da zaustavim se dalje dešava, pa sam išao da razgovaram. A da li ste vi pogrešno razumeli i ovu profesora i ovu Bakića? Dakle, vi ste bili prvi koji ste se ogradili od njegove izjave. To je, verujte, zasmetalo jednom delu ljudi koji šetaju Beogradom, jer kažu, dovedeni ste u situaciju da se onom koji izaziva agresiju u društvu, vi ograđujete od izjave jednog profesora. Jeste li to pogrešili? Nismo mi isti, gospođo Miljković. To me suštinilo i to mora shvatiti. To što oni nama to rade i govore takve reči, ne znači da mi treba da to isto radimo. Da, a da li ste morali... Ja takvu Srbiju želim. Ako opozicija treba da bude štit svojim građanima. Ali čekajte, čekajte. Ako je Jovo Bakić rekao da je ova vlast deo organizovanog kriminala, pa je li rekao nešto što i vi mislite? Pa jest, a kako to vezi? I ako je rekao da se takva vlast ne može smeniti na izborima. Kako mi se ne može smeniti? On kaže, takva je vlast koja je deorganizovanog kriminala, se teško može. A gde ćemo da smenimo tu vlast? On je dao, je li on pretio ili dao dijagnozu? Ja vas pitam, a gde ćemo da smenimo tu vlast? Ne, ne, držim se izjave, samo toga da li treba. A ja citirate izjavu čoveku, ja vas pitam, a gde ćemo da smenimo vlast nego na izborima? Da. Šta mislite, izađe 50-100 hiljada ljudi i vlast koja je deo organizovanog kriminala će lako pasti na izbori? Neće pasti lako, pa da pada lako već bi je smenili. Ali to je jedini način. I u ovom trenutku oni više ne mogu dobiti izbori u Beogradu kad god ih raspisali pod bilo kojim uslovima. Zašto? Zato što u Beogradu ljudi mogu da dobiju još neku informaciju koju nema ostatak Srbije, zahvaljujući i vašoj televiziji. I zato što u Beogradu ne može toliki pritisak na ljude. Zato je na ovom kontramitingu iz Beograda bilo 5.000 ljudi, a iz Srbije 40.000. Kada bi Srbija sutra bila u situaciji, može da čuje malo više. Molim vas. Dakle, da li su vas oni koji su se jači naselja naterali da se vi odreknete sad profesora koji je to 100 puta rekao, između ostalog bio i privođen zbog te izjave, tužilaštvo ne reaguje na tu izjavu? Vi podržavate njegovu izjavu. Pa, kako, a jajde, ja nisam njegov advokat. Pa, dobro, toliko ga citirate. Ali vas pitam, što se ograđujete, je li on vaš član? Je li on vaš... Pa, jeste primetili možda na naslovnim stranima svih njihovih medija, u Vučićevim izjavama, da govori da to što priča Jovo Bakić, u stvari ideologija naša, opozicije, proteste, tako ste primetili te izjave na naslovnim stranima? Pa, dobro, pišu svašta i da ste lešinari i hijene, pa niste dokazivali da niste lešinari i hijene. A mislite da treba prećutimo to? Gospodin Jovo Bakić je bio na tribine koje sam ja bio, gde je rekao, tribina je bila na nekom brodu, da će oni plivati Savom i Dunavom. I da ne preti, pustite me sada da završi. Pustite me sada da završi. Molim vas, me pustite da završi. Zna se šta je i ko plivao Savom i Dunavom. Ja sam bio na toj tribini. Razmišljam da li da ustanem, izađem odmah ili da pokušam to da prevedem u nešto, da ublažim. Jovo Bakić je rekao, jurit ćemo ih po ulicama. Ko će ih juriti po ulicama, gospodine Bakić? Ko će ih juriti po ulicama? Da li je to pretnja ili dijagnoza? Pretnja. Jurit ćemo ih po ulicama, odnosno jurit ćemo vas po ulicama, je pretnja.
Dobro, znači, ali i vi ste bili na naslovnim stranama. Prekidate me 10 puta. Bili ste na naslovnim stranama, sniman je spot u njemu, poternica za njim. Da li ste pitali nešto oko tog spota? U tome, pa bilo i protiv mene poternica spotova. Ali vas pitam sad, zato što znate šta, opozicija, građani su tu, vi ste tu štit. U ovome je suština i ovde jedan od problema zašto mi ne možemo da promenimo ovu vlast. To su ovi stavovi koji vi iznosite, koji se vrlo često čuju na vašoj televiziji. To je to nerazumevanje i odbrana nečega što je nedbranjivo, zato što taj zaboga kritikuje Vučić. Nije dovoljno biti protiv ove vlasti da biste mogli da bi bar ja za sebe rekao ja podržavam to. Neću vas podržati ni u jednoj rečenici, ne vas, nego te ljude koji izgovaraju, koja zaliči na SNS. Pa u čemu je razlika? Čemu je razlika od toga što oni nas proganjaju i toga što vi obećate da ćemo mi njih da proganjaju? Neće Srbija ni ovaj progon prema nama, ali neće da se vrati. Ja svaki dan ljudima govorim, nemojte te ljude koji su dolazili na taj kontramiting nazivati gamadima i kerovima, što neki pišu po tim mrežama. Nemojte ljudi, onda smo isti. Ne možemo, mi nismo ni slični, a kamoli isti. Pa tu istu Krleušu, pre 4 godine sam ja na Twitteru branio, jer je bila napadana od vlasti, imala je 1 000 000 problema. I sutra bi je ponovo branio da je na takav način neko napada. Jer to je razlika. Mi se borimo za normalnu Srbiju u kome nije bitno na kojoj ste strani, o kako se ponašate. Znači, sutra kad ne bude SNS-a, neće biti na kojoj ste strani bitno. Znači, ovde je suština što je i gospodin Jovo Bakić, koji mene naziva rđom, riđom rđom, to su te reči velikog profesora. Svaka čast, profesore, čestita vam, imate sjajne diplome, to su prave reči, vi ćete nekom da govori. Znači, neće plivati Savom i Dunavom i neće ih niko juriti po ulicama. Ali će svako, od Novaka Nedića do onog poslednjeg batinaša, za to krivično odgovarati od jednog slobodnog profesionalnog tužilaštva, iste takve policije i istog takvog suda. Jednog dana kada ova vlast više ne bude to što jeste. A taj dan je mnogo blizu. Da li ćete do tog dana, krajem sledeće nedelje, 2. i 3. juna, dolazi delegacija europarlamentaraca, da li se sastajete, dakle ovdje dijaloga sa Vučićem nema, a šta je razgovor sa europarlamentarcima? Zavisi od toga o čemu oni žele da razgovaraju. Ako žele da razgovaraju kako su to navodili o poslovniku Skupštine, o takvim nekim temama, ja ne vidim jedan razlog da naš poslanički klub u tome uzima nekog učešća, pretpostavljam će to biti neka odluka na nivou opozicije, na kraju krajeva i poslednji dijalog koji treba da promeni izborne uslove, ništa nije doneo. To što se oni hvale da danas, zahvaljujući tome, imamo opoziciju u parlamentu, po opoziciji, ono što mi izašli na izbore, mi bi uvijek ušli u parlament, nije to suština. Nama treba mogućnost da dođe do promene vlasti i do slobodnog izjašnjavanja građana. Od toga šta je tema sa kojom dolazi, će vjerojatno zavisiti odgovor opozicije, ali... Ako budu tema protesti, zahtevi i ako bude to? Pa ne, kako sada čujem, time se ošte ne bave, mislim. Oni su taj sastanak... Pa da, dolazi sa izveštajem svog parlamenta u kome se nalaze i mediji. Pa dolazi Vladimir Bilčik sa tim izveštajem, već ne znam koji put i nikad ništa. On, kad sedne u Evropski parlament, oni ga uglavnom preglasaju amandmanima, usvoji se izveštaj, on stavi izveštaj u torbu, dođe ovde kao da ništa o tom izveštaju ne piše. Sjetite se, to je čovjek kada su vas proganjali, vašu televiziju koju nije teo u intervju, zašto vi da osudi to proganjanje. Znači, da ne pričamo, nemojte da glorifikujemo neke ljude koji dolaze. Ja sam pripadnik stranke koja vidi Evropu kao budućnost. Ali ne gledam to samo kroz evropske političare, gledam kroz jedan vrednostni sistem i model života. To je Evropska unija, demokratija, sloboda, prava, život, obrazovanje, da se ne dešavaju ovakve stvari. Ja se za to zalažem. I verujem da za to u to veruje većina Srbije. Hvala vam što ste bili gost Novog dana. Dragan Đilas je bio gost televizije N1. Ostavite uz nas.